Dobar dan, škola Patuljak. Vesna kraj telefona. Dobar dan, izvolite, Marijana iz škole Patuljak. Imam dvoje dece koje hoću da upišem kod vas na časove. Evo, spremila sam neka pitanja, molim vas samo da mi odgovorite. Recite mi, po kom udžbeniku radite? A zašto nije Oxford? Recite mi, kako vaše dete voli da uči? Da li više voli da gleda ili da sluša? A recite mi, šta voli da radi, kako se igra? Aha, jel trenira neki sport? Više voli da crta možda? A kako reaguje na ritam i na muziku? Kako biste vi ocenili, da li vaše dete više voli da bude u društvu drugara ili da se samostalno igra? A zbog čega vi upisujete dete na engleski? Šta je vaš cilj? Razumem vas da zna engleski, ali šta to za vas znači? Važna vam je ocena u školi. Da li mislite da je moguće da vam ja garantujem da vaše dete nikad neće dobiti ništa sem petice? Od koga to zavisi? I da li je moguće? Važno vam je trajno znanje, da zna, za život. Ok, razumete da to ne možemo da uradimo preko noći, da nam treba nekoliko školskih godina. Da vam to ok? Svake godine, na svakom nivou. I dobro, sad vi meni objasnite kako vi to sa njima radite. Kako radimo? Pa, naš glavni cilj je da deca se osamostale na stranom jeziku. Da nauče da komuniciraju. Da nauče kad nešto ne znaju, da saznaju, da pitaju ili da nešto objasne i opišu koliko ne znaju baš tačnu reč. Da nauče da sarađuju sa drugim ljudima, odnosno u ovom slučaju sa drugom decom i sa nastavnicima. Da umeju da razmišljaju, da bi to primenili kad odrastu. Da ponesu to sve znanje sa sobom. To je naš cilj. I naravno da pri tome uživaju. Da, da, učimo kroz igru. A to nije samo da prođe vreme. Imamo i pesmice, i sportske aktivnosti, i crtanje, koji sve prate plan i program koji je propisan i koji je dobar za taj uzrast. I imamo mnogo i ponavljanja. A meni je važno da se dogovorimo da vi ispratite domaće zadatke. Da li ih dete redovno radi? Može? Ok. Dobro, ja imam dva sina. Jedan je četvrti razred, a drugi je drugi razred. Da li mogu oni u istu grupu? Ma dajte, gospođo, to samo se igra, se peva, se to, šta tu ima? Zar je bitno? Nemam ja vama vremena da dolazim četiri puta kod vas. Imaju oni fudbal i plivanje i karate i svašta nešto. Ja sam odgovorna majka. Žao mi je, ali deca drugog i četvrtog razreda ne mogu da idu u isti razred zato što dete drugog razreda tek uči latinicu, a četvrtog već treba da zna ozbiljniju gramatiku i da brže piše i čita na engleskom jeziku. To je prva stvar. Druga, poprilična je razlika u razvoju i mentalnom sklopu jednog i drugog uzrasta. Znam da su braća i razumem vas da ste jako zauzeti. Razumem. Dobro. Hvala vam na informacijama. Razmislit ćemo. Ako budemo imali vremena, doći ćemo.
Hvala vam na interesovanju. Čujemo se. Prijatno, svako dobro.